Prvo da vas pozdravim, drago mi je što ste vratili fudbalu. Uzeli ste ekipu možda kasno. Danas 5 golova, ovo bio uspeh ili neuspeh za vas? Pa sigurno da neuspeh kad primiš 5 golova, ali s obzirom da ekipa u kakvom se stanju nalazi trenutno, dosta potrošena ekipa, s obzirom da se odavno izborio opstanak i da igrači su malo se opustili, došli do opuste, neki nisu trenirali. Iz kojih razloga ja to neću da sad to analiziram. Bitno da su sad svi u stroju, u pogonu, ali ono što danas je dosta neodgovorne igre, tako da ne mogu nikako da budem zadovoljan. Radnički bio bolji od nas, zasluženo pobedio, ja Radnički čestitam na pobedi. Znate ovu konkurenciju, Radnički je na korak do prve lige? Pa naravno, Radnički je na korak do prve lige, ima još 2 kola do kraja, vidjet ćemo. Kako ocenjujete kompletnu pirotsku atmosferu i... Pa uvek je ovde, ja sam uvek voleo da igram ovde i kao igrač sam voleo da igram, a sad i kao trener kad sam dolazio uvek sam se ovde lepo osjećao, tako da i danas isto bilo jedna dobra atmosfera, navijači su korektno navijali i to je to. Na terenu korektno. Na terenu je sve bilo korektno, jedino malo akcenat je ovaj, jer naš igrač Đenić se baš ozbiljnije povredio na snimanju, vidjet ćemo, to je malo... Krizavo je bilo i ovo nije to. To je malo poremetilo, vidjet ćemo, nadam se da neće to da bude toliko ozbiljno na snimanju i kažem, vidjet ćemo koji će rezultati snimati. Želim vam bolje rezultate. Pa očekujem nas ovo da završimo ovu utakmicu. Ja se dogovorio sa ljudima iz kluba na jednu dužu saradnju, da vratimo ono jedinstvo tamo gde je, kako je ranije izgledalo, da bi mogli da odgovorimo svim zahtjevima ekipa, pre svega mora bude fizički spremna.